Kako udara, to sam te pitao u liftu, pa nismo stigli porazgovarati do kraja. Kako udara Roberto Soldić? Njega se smatra u ovom trenutku možda i najvećim hrvatskim potencijalom. Općenito, čak i u regiji. Čak ima 5 pojasa, sad 4. Svaka mu čast. Može birat diče u KFC. Ti znaš, ti si bio u KFC, znaš ko je to nivo, on je tamo prvak bio. KFC je. KFC. Kako udara, kako si doživio s njim meč, jer on... Pazi, on je posle meča sa mnom krenuo... Da, istina. Prije, zato sam ja i pristao tako lagao na taj meč. Jer otvore da je, da se sam, da mi ga sad ponude, jer otvore bi naš... Razmislio bi dva puta. Ja bi baš razmislio, bilo bi malo kilaža, malo pare, malo naš... Ja bi to sredio sve i tukao. Pazi, što je bila fora. Kažu kako se Soldić nije za mene spremao, živa istina. Nije se spremao 5 dana. A koliko sam se ja spremao za njega, i ja sam izašao iz bolnice dan prije, šutra se tukao s njim. Ja se treba zborim s njegovim timskim kolegom Leo Zulićem. Ja sam zasrao, nisam mogao skinuti kila, zaslabilo mi je. Trebali smo 7-0 radimo. Završio u bolnicu, primio infuziju i propade ti skidanje kila. Mm-hmm. Ja se čujem tad s organizatorom Mihajlovićem. I on me pita, dobro, možeš ti boriti s nekim drugim? Ja kažem, mogu i hoću. Či neću sad da otkažem, da ispanem pička, zasrao sam ovo. Ali hoću ja se bijem s nekim drugim, daj 7-7 ili daj 8-0. I pup, može, Roberto Soldić može. Da, on je tad imao jedno desetak mečeva, ali tako? Tako. Da, znao sam ja o njemu sve. Ima 7-2, tako. Kontraš, jak zadnji kik. Kao imao sam taktika, kao se bijem s Mirkom. Mm-hmm. Da, u biti dosta... I dosta posjeća. Teško ga sruši, istina, doba sprao. Istina, odličan, da. Ono, napad, tu i tamo, ajde ti ga sruši. Jaki fizički, izuzetno. Jak, macola, veći od mene, vidi, ja ušao mali debeli, on maca, jebo ne možeš da ga uštineš. I svi kad ga vidiš uživo, ono, te mišiće, ono gledaš, čuka, je li ovo moguće? Da, i bio je meč 3 runde i ugasio moju 3. rundu ujutru, standardno. Onaj, pa protiv mene je bio i on dosta ukočen. Ja sam bio ukočen, on isto bio dosta ukočen, znaš, možda i respekt neki nešto. Ali ona je realno sada se bijemo u srobim. Realno pričam i veći čovjek druga kategorija, tako da. Misliš da će napraviti jednu karijeru? Sigurno. Znaš šta mi se sviđalo kod njega? Kad je izgubio od ovoga lika, Duplessis, kad je nokautirao, šeo je na Facebook i napisao, nema veze, izgubio sam to i to, zbog toga i toga, vratit ću se i vidjet ćete. E to mi je, tu me kupio odmah. Jer ja isto tako razmišljam. Tu je bio Ivan Dijaković i on, bio su podcast, odličan podcast, preporučam svima koji nisu gledali da ga pogledaju. Uglavnom, sa Dijakovićem sam dosta dobar i prijatelj i odmah nakon meča je, znaš, bio dosta, ono, nije izbjegavao odgovornost, je to na prvi šok, ali je toliko pametan čovjek da je vrlo brzo shvatio gdje su oni promašili. Ivan je napravio takvu priču, ne samo sa Soldićem, sa svima. Kako on baš ono, strateški ide korak po korak i on je tu rekao, gledaj, gdje smo mi fulali. Mi smo njemu nabacili 95 kila mišića da bi on bio što teže. Nekome to ne odgovara. Greška, katastrofa, on je dva puta pao nesu. Slušao sam taj isječak, sam slušao kad pričate o skidanju kila. Kada je skoro umro jeb. Šta su oni učinjeli? On je skinuo kila. I oni su odmah posle vage krenuli da ga bodu i nisu ga mogli ubosti. I bace ga u nesvijest. Ja primim infuziju tek uveče. Kad se ja napunim tekućina, najedem, tek uveče oka nabreke. Ja nemam vena, brate, na 70 kila. Nemam mrtav čovjek. Istina, da. I onda me ti ubodeš. Ali pazi koliko, ovo što hoću reći, koliko moraš biti velik čovjek da javno priznaš, gledaj, to je moja greška, okej, ajmo sad napraviti drugačije. Šta on sada priča, je ustal ovog. Kao ono, kao tirano je slučaj. Šta pa ispast je klošar? Nije, brate, loš sam skinuo kila, to je bio problem. Nije bolje njega ko što ja mislim, 5 puta je bolji Soldić onog Duplessisa. Ja mislim sada Gusara u revanšu. Moje mišljenje.